Letnja harmonija je projekat koji se održava drugu godinu za redom svakog vikenda od 12 časova u muzičkom paviljonu. Turistička organizacija u saradnji sa opštinom Vrnjačka Banja omogućila je da svi ljubitelji klasične muzike uživaju u hladu lipa uz zvuk klavira i gitare. Milica Trifunović, učesnica programa, kaže da možete čuti razne akustične melodije, pa kao i pop, takođe i neku klasičnu muziku. Mogu se predstaviti kao jedan od izvođača. Pored mene tu je i bend Akustiko. Njih čine četiri člana, tako da nadam se da će svi i gledaoci i slušaoci i oni koji su u prolazu uživati. Ovog vikenda prisutni su imali priliku da čuju talentovanu Milicu i bend Akustiko. Bend Akustiko će ovom prilikom izvesti muziku za sva vremena u akustičnoj verziji. Dakle, različiti žanrovi muzički, ali u akustičnom izvođenju. Dakle, dve gitare, klavir i vokali. Muzika je lek za sve. Talentovani mladi ljudi učinit će da ovo leto bude harmonično. Svakog vikenda u paviljonu od 12 časova čeka vas dobra zabava. Ure!